Priprema je jako brza, zato je najbolje da sve sastojke stavite na dohvat ruke. 500 ml mleka sipamo u šerpu i nosimo na vatru da provri. Za to vreme u jednu manju posudu stavimo 120 grama ili 3 kesice pudinga sa ukusom vanile. Ukoliko ne želite da koristite puding, možete da koristite žumanca i gustin. Dodajemo 5 do 6 kašika šećera, to možete da uradite po vašem ukusu. I sad sipamo 200 ml mleka. Sve to dobro promešamo da nema grudvica. Kada mleko krene ovako da se puši, pa malo pre nego što provri, zakuvavamo puding. Puding će se brzo skuvati, zato nemojte da odlazite od šporeta i stalno mešajte. Ukoliko vam je jača vatra, slobodno smanjite. U početku će vam se ovako pojaviti puno grudvica i nemojte da paničite. Sve će tu da se izjednači. Evo ga, već počinje. Kada vam se puding ovako zgusne, skidate ga sa vatre. Čim skinemo sa vatre, dodajemo 50 do 100 grama bele čokolade. Bela čokolada može i ne mora. Dodajemo zatim 125 grama iseckanog maslaca. I sad ćemo to da mešamo da nam se otopi. Dok je toplo, možete da dodate 1 kesicu vanilin šećera ili ekstrakt od vanile. Nastavite da mešate sve dok se ovo sve ne otopi. A sad kad je skoro otopljeno, opet nastavljamo da mešamo kako bi nam se sve povezalo. Ovaj deo malo traje, ali fil će se taman za to vreme i prohladiti. I evo ga. Sada tu dodajem 200 ml jogurta. Možete da dodate bilo koji jogurt. Preporučujem grčki, ali njega sad nemam, tako da dodajem običan. Možete da dodate i kiselu pavlaku, ako ste se to pitali. I nemojte da brinete, neće biti kiselo. I sad, pošto nam je fil gotov, njega ćemo ostaviti još sa strane da nam se prohladi, tačnije još više ohladi, dok mi pripremimo koru, a priprema kore je baš brza. Fil povremeno promešajte. Za koru odmah otopite 125 grama margarina ili maslaca. Stavite u posudu 300 grama mlevenog plazma keksa i dodajete otopljeni maslac. Promešate ovako da maslac prođe svuda. I pošto vam je ostalo mleka, potrošili ste 700 ml za fil, tamo vam ostane jedan deo za koru. Polako sipate i mešate. Ako volite onu hrskaviju koru kao što je cheesecake, stavite manje mleka. Ukoliko volite onu mekšu, stavite više. Za ovu koru stavlja se između 100 i 200 ml, a sad ko kako voli. Ja sam stavila 150 i tačno vidim da mi fali onih 50 ml, pa ću to dodati. 150 stavite ukoliko želite tvrđu koru, pa onako nabijete čašom. To bi bilo to. Sad ćemo da stavljamo u pleh. Stavimo cijelu smesu u kalup prečnika 30 x 20 cm ili nešto malo manji. Ovaj moj je 28 ili 29 cm puta 18. Tako da to vam je to.
rasporedimo ovako svuda pomalo i onda utisnemo. To bi bilo to. Ide u frižider dok završim fil. Vratimo nazad fil ispred sebe i sad ga ovako promešamo. On je malo krenuo da se steže, pa ćemo mi to sad sve malo da razbijemo kako bismo mogli da dodamo jagode. Ovde sam oprala 400 grama jagoda i sad ću da ih naseckam. Možete da stavite količinu koju želite. Najbolje je između 300 i 400 grama. Možete čak i ono manje pakovanje od 250 grama, ali birajte da su onako lipe zrele. Najbolje su ove sitnije domaće. Mada domaćih još uvek nema, ali ovaj receptić vam ostavljam kada bude bilo domaćih jagoda, da baš uživate u njemu. Osim što ćete ih ovako klot grickati. Sad kad smo fino iseckali sve, mešamo. To je to što se tiče mešanja, sledi prebacivanje u pleh. Izvadili smo pleh iz frižidera i sad cijelu ovu smesu prebacujemo. I sad naravno ravnamo. Pritisnete da nemate džepove vazduha, posle kada budete sekli, i to je to. To je to, nosimo u frižider da se hladi, pa ćemo tek posle staviti šlag. Kada se kolač stegne, mutimo šlag. 100 grama šlaga u prahu, 200 ml hladnog mleka i mutimo sve zajedno. Kada umutim šlag, stavljam ga u kesu, tačnije u špric, i sa njime ću završiti pravljenje kolača. Što sam se smotala. Izvodim kolač iz frižidera, ali kao što ste mogli da vidite, stavila sam najlon, to je da mi se gornji sloj ne bi sušio. I sad je ostalo da skinemo ovaj obruč i da završimo dekoraciju. Kolač možete ostaviti i u plehu u kojem ste ga pravili. Kada mi ovako jedan deo ispadne tanji, a jedan deblji, onda ovako uzmem neki štapić, pa sve to ovako zajedno spojim. I onda to izgleda fino jednako. Ko nema špric, dekoraciju može da uradi ovako, samo sa štapićem. Da nanese ceo šlag i onda samo ovako da vrti. I to bi bilo to, kolač može da se posluži.